veče. Možete li nam reći nešto ukratko o sebi? Pa, evo, zovem se Simona i vozim autobus nekih 10 godina. Volim ove dugačke da vozim i ja sam sasvim zadovoljna svojim poslom ovde u Srbiji i ne bih da napuštam ovu moju zemlju. Smatram da kad ova najlepša naša koleginica bude otišla u Sloveniju, da ću ja da zauzmem njeno mesto. Recite nam, šta vas najviše nervira na vašem poslu, na radnom mestu? Pa, najviše me nervira kada mi nedojebani manijaci fotografišu kao da nikad nisu videli ženu za volanom. I tako stanu tu i slikaju, vade telefone, mislim, kao da nisu nikad videli žensko. Kako drugi učesnici u saobraćaju reaguju na vas? Pa kako reaguju kao svi ostali manijaci, znači trube mi sviraju, seku me, fotografišu me telefonima, vade telefone da me fotografišu i svi su onako zapanjeni, mislim da li ih ja očaram mojom lepotom ili ne znam ni ja šta je u pitanju. Dobro, recite nam vaše mišljenje o vašim koleginicama. Pa, sve okej, sve najbolje, mislim najviše gotivim Bojanicu, pošto je onako malo zvrckasta i stvarno je okej i mnogo je slatka. I želim puno uspeha u radu, sreće i tamo u Sloveniji. I nadam se da tamo neće gledati izbezumljeno kao vi ovde kada nisu nikad videli ženu za volanom. Šta planirate u budućnosti? U budućnosti planiram da zasnujem porodicu i evo vidi, šta snimaš, nedojebani manijače, snimaj ovo! Vidi ovdje dođeš od je stava, nedojebani manijače. Šta bi se nam poručili za kraj? Pa, želim da vam kažem da ću ove godine ja deliti slatkiše za novu godinu. Prosto koleginici, pošto ona neće biti u mogućnosti i jedna pusa za sve vas, velika pusa. Ćao društvo, ako vam se svidao video klip, kliknite da pratite me ili subscribe, pa se vidimo u sledećoj epizodi.